sam se divio onima koji umeju da nacrtaju dugačko, široko i visoko. Oni su sigurno shvatili dokle se prostire beskraj, kad im je tako lako da ga vide i izmere. Oduvek sam se čudio onima koji razumeju znake u kalendarima, datume, mesece, stoleća, ili stanu pred sat i pročitaju večnost. To mora biti suluda i neobična hrabrost, usuditi se komadati i usitnjavati vreme. Kameni mir daljine sav je presvučen mojom kožom. Sklapam oči i osjećam sve ono što sam bio i ono što sam sada. Još uvijek nisam ja. To je tek priprema za mene. Koliko znam da pitam, toliko znanja mi pripada. Mene je neko od malena zatvorio u prolazno i zaključao za mnom kapije beskonačnog. Mnogima se to događa. Sav svet se oko tebe udesi tako da pomisliš da si svoj, da si slobodan, a u stvari si mnoštvo, dresiran da misliš zajedno. Zato i ne volim zakletve i zajedno da pevaš. Zato i ne volim horove i zajednički da tuguješ. Zato i ne volim sahrane. Jedino sam si onda kad ostariš. Baš zbog te samoće u starosti, koja se događa naprasno tamo gde prestaje detinjstvo, hvatao me strah. I večito sam sumnjao u to što su me učili. Učitelj obično kaže, ako želiš da saznaš, pogasi sve svoje svetlosti i uputi se za mnom. Te 15. godine 83. dana dogodilo se nešto što mi je dalo znak da pođem sam za sobom. Prohodao sam na rukama.